Dobrodošli u naš novi video. Ja sam Maša. Ja sam Jelena. I danas radimo yoga challenge. Želimo da se zabavite i da uživate u ovom videu. Tako da, hajde da krenemo. I sa nama su tu Kiki, Kiki i Jelena. Kiki i Jelena, da sam zaboravila. Ovo je prva poza. Hajde. Idemo! Kiki i Jelena. Bravo! Druga poza. Ajmo, Ajca. Ajde! Što je Mila? Dobro, zanimljivo. Zanimljivo mi se ispod nogu. Ajde, snimam. Bravo. Odmah sam pripremila te. Ajde. Jelena, koji poz baš radimo? Zabavno, samo zabavno. Jo, ko će odu radi, ja ću odam, odem dole. Super. Bravo. Treća poza. Krećemo. Bravo. Ovo je baš laka poza. Sada na dve. Ja sam dole. Ok, imam da se obe zagavim. Može, Maša. Dobre, Sofi. Ne. Bravo! Elena se skoro savjela, pa ja onda... Četvrta poza! Četvrta poza. Bože, Maša. Tako, ajmo, Jeca, ovo je lako. Ajde, Jeca, znaš, ovo ja se prijemajmo da lakte. Može? Može. Čekaj, ajde. Bravo. Ja sam pripremila ti. Šta mi? Šta bi žena? Šapuć je. Ajde. Da. Ajde, ti stoji. Jer me držiš. Ajde. I sad. Five pose. Što, kako se to kaže? Kako se kaže pose? Dobro, nije bitno. Pogrešila je. Peta pose. E, ova žena u sedmom mesecu, zamislite, ljudi. Užas. Ajmo, Eca. Krećemo, Eca. Ljubožava, da budem držala. Znači, ja se gledaj. Ti staviš onako noge opet. Ti si ova gore. Pa isto je, da ne? Ne, nije isto. Gledaj. A, joj, to je na počku. Da, ne gore. Čekaj, da ti zajedno noge. A ti se družim podigneš noge. Čekaj, jedno. Greška. Imate tri. Mala nezgoda. Ovo je drugi pokušaj. Znači, Jeca, moraš... Znači, lepo si vidjela. Dobro, ovo stvarno, ja ne znam. Ovo je preteško. Znači, možeš stigneš noge. Ne, bolje prudneš noge. Ajde, sagrim. Elena. Tako li sad ispravi? Uspeli su iz drugog pokušaja, sada Elena i ja. Namere zabirali neke skoro nemoguće poze da bi se vama će... Nemojte misliti da smo ludi, tako da... Hajde, hajde. Evo, čakaj, pa... Peta poza. Šesta. Šesta. Krećemo. Krećemo. Ajde. Krećemo. I krećemo. Ajde, krećemo. Ne, vidim koja. What? A koja biš da bude sveći? Pa jedna je ovako, a ti si u sveći. Aha, ja sam ovo kao djeca. Glavu. Bučko, moj. Ajde.
sedma poza. Krećemo. Kreću. Ja sam zagledala. Ostali. Ajde, nek se neka provuče. Leptiriću šareni, dođi meni jamo. Evo imam lepu ruš, odi miši samo. Sada njih dve. Dođi kikci. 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 I? Nisi normalna. Osma poza, preteška. Ili deseta, ili deveta. Krećemo. Moj poza je tamo zajelo. Kiki. Znači, jece, gled. Sada samo ovako, ti mu uhvatiš vode za ramena. To je suvo nešto. Ne, tu, ne, tu, ovako je tu. Ajde. Ajde, tri. Diži. Diži, naravno. Ajde, moramo, može. Može, sagne. Aha, to sagne, ajde. Može da budeš prst, ajde. Ja ne mogu da te podignem. Ajde. Ajde, još jednom. Ajde. Čekaj, moram da vidim što nam ovo pojde. Aha, ja se držim za moj nog. Čekaj. Ajde, ispravi ti nog koliko moraš. Uđi malo ka sebi. Ajde, diži. Ne moraš tako da mu uhvatiš, tako. Aj, tri, četiri. Uspela sam. Jedna uhvatila sam noge. Uspela sam. Ajde, ovo prije da moram. Samo se kako će da bude. Ovo je predneža, vas već imiti, ja ću da umiram od sve. Mislim da ću... Mogu ću za ramena. Znamo da budeš! Moraš uhvatiti za noge. Dosta! Jelen! Čekaj, ti nas je moramo šedati. Znači, tako sam se iznervirala sam. Sila kako se njih. Mi smo bolji od njih. Sto puta. Ali kaže, pobedit ćemo. A ono, ne, ipak ne. Ajde. Pa kad je gdje poslednja poza u dvoje. Koja? Valjda je poslednja. Poslednja. Ajmo, je u troje. Stani u plan. Ne vezi u dvoće. Spusti dupe to. Pustila. Jelena, to ti je kućica, ne plank. Gotove. Aj, za mi. Za mi. Za mi. Možda gumicu. Ajde, ljudi. Joj, kako ti se klize, ne mogu malo gdje povući. Ali ovo ispod mi se klize. Ajde. Bravo! Oho! Ja iz sklepkove mogu. I to bi bilo to za ovaj challenge. Ukoliko vam se svidelo, lajkujte, šerujte i pišite komentare. I nemojte da zaboravite da se prijavite na njihov kanal.